Dobro veče, poštovani gledalci, ja sam Goran Sultanović, ovo je emisija Veče, vino i pijanino, u kojoj u goste dovodim obično neke svoje prijatelje, poznanike, drugare, ljude koje vi jako dobro poznajete, a za koje najiskrenije mislim da su svojim radom, svojim talentom i kvalitetom svoga rada zaslužili mesto u vremenu u kome živimo. Večera sam doveo u goste jednu damu, koju jako dobro poznajete, ali koju želim da vam predstavim jednom drugačijem svetlu, možda u onom svetlu za koji najširije auditorijum ne zna baš da ova dama posjeduje tu vrstu sjaja. Moja večerašnja gošća je talentovana glumica, izuzetno humana dama, izuzetno hrabra dama, a tako se zove Dana. Danica Maksimović je moja i vaša večerašnja gošća. Dobro večer. Dano, veliko ti hvala što si našla vremena i što si pristala da dođeš u ovu moju emisiju, da na čašicu razgovora i čašu vina, ali ti ćeš umjesto vina večeras piti vodu. Da. I o tome ćemo večeras pričati. U svakom slučaju, dobro ti meni došla. Živeli i bolje te našla i hvala ti. Mi se dugo već dogovaramo, da, ali ovo je baš... Nikako ne mogu, pa, da, dobro, ne mogu sad da te stignem, ovo, imaš puno obaveza. Imam, da. Da. Pa dobro, nije to sad problem, naći će se vreme. Lepa ti je emisija i drago mi je da si me se setio. E, baš ti hvala. Obično ove emisije počinjem tako što pričamo o nekim danima našeg detinjstva, kada... Kažem detinjstvo, šta to znači za Danicu Maksimović? Pa ja sam osoba koja pamti i ružne i lepe stvari, a moje detinjstvo je svakako bilo i jedno i drugo. Živjela sam u jednom siromašnom kvartu, kažem to zato što je moj otec bio radnik. Sva deca su se igrala i ono, što kažem ja, neminovno, ne smeš izaći napolje sa, ako imaš nešto malo više, jabuku, voćku od njih, jer je onda moralo da se podeli. I majka, kad god idem napolje, ako krenem sa nekom voćkom, recimo, ili nešto, neki kolač ili nešto što se moglo spremiti specijalno kad su praznici u pitanju, uvijek je govorila, ne, ako nemaš da poneseš i za druge, ne smeš izaći na ulicu. I išli smo sa masti hleba, malo aleve paprike od ozgo, kad ima paradajz, da to je već praznik. I uvek padne na onu stranu. Po Marfijom zakonu, na namazanu stranu. Na namazanu stranu. Ali, ali smo, ja mislim da sam ja mnogo naučila, baš zato što je to vreme bilo jako nekako teško. Imala sam osjećaj da ako nekako ne izborim se da ja sama shvatim šta mi je činiti, da nekako neću uspeti. Jednostavno, mnogo je bilo problema i moja majka je uvek govorila, nešto moraš u životu da shvatiš, a to je da sama svoj život uzmeš u svoje ruke i tako ćeš jedino moći. Ti si ovaj... Odrastala u Aranđelovcu? Da, u Aranđelovcu i osnovno obrazovanje i gimnaziju. Ja mislim da je Aranđelovac jedno jako interesantno mesto. Aranđelovac je varošica na domak Beograda iz koje svi odlaze na fakultete. Prosto nema čoveka za koga ja znam u mojoj generaciji da je ostao u Aranđelovcu. A što to kažem? Zato što Aranđelovac... Još dok sam ja išla u gimnaziju je, recimo, postojala jako interesantna za to vreme smotra Mermer i Zvuci. Jer koja i dan danas traje. Da, koja i dan danas traje, ali Aranđelovac je mesto koje je, ceo grad je park i to je toliko lepo, to je toliko, ja bih rekla, nama davalo jedan poseban epitet kao grad, banja, park i ta kisela voda koja, evo, znamo svi šta je Knjaz Miloš i koliko, mada mislim da u posljednje vreme Knjaz Miloš nije nešto uspevao da pomogne gradu, više je pomagao svim ostalima. Knjaz Miloš je sad postao predmet našeg interesovanja oko privatizacije. Tako je, jeste. Ali u to vreme mi smo divno nosili svoje balone ili one flaše u plastičnim čuvenim cegerima i išli na izvore i čekali svoju vodu i družili se
se tako. I sećam se da sam i u školu sam išla, recimo, to je jako interesantno, to nikad neću zaboraviti, pošto sam stanovala na koloniji, radnička kolonija je bila negde malo na periferiji i ja sam u školu išla, malo je ovako imala jedan pad ulica, i naravno kad je zima mi smo jedva čekali, sednemo na torbe i niz ulicu do škole. Tako da vrlo brzo su torbe bile izlizane i pocepane. A kaži mi, Dano, I ja sam bila dete od gume, da. I danas si žena od gume, ali o tome ćemo skupo pričati. Zvali su me dete od gume, stvarno. I dok je dete bilo od gume, je li ona imala nekih svojih maštanja? Zapravo, šta hoćete pitati, jesi imala ti nekih ideja šta bi ti to volela da budeš ili odmah u gluma bila nešto što si ne, ti znala da ćeš? Nije odmah. Mada sam ja i recitovala i takmičila se, išla u školu, mi smo tada zvali baletska školica, jel? Nije to bilo baš mnogo izbora, ali razne sekcije su postojale u školi gde smo mi stvarno nekako uspevali da nađemo sebi mesto. Da li je to folklor koji sam igrala godinama, nema igre koju ne bih znala da odigram, ali to je nas vezivalo i u nekom drugom smislu. Mislim da je to neko druženje, jer moramo da priznamo da nismo mnogo imali šanse i prilike da se edukujemo. Televizija tad još nije bila tako razvijena. Jedan program. I zbog toga kažem da su ta naša druženja bila jako, jako bitna za naše živote. Odnosno, pripadamo generaciji gde smo sami sebi morali da smišljamo zezanje, a neko danas kompjuter i satelitske... Pa ne, meni je ovo otuđenje, ovo je već nešto što ide u drugu kraju. Ali nisi mi odgovorila šta si to htjela da budeš kad si bila... Pa htjela sam, pa kažem, eto, i balerina i, ne znam, stjuardesa, to je bilo onako misaona imenica. Čujo, stjuardesa, avioni, pa to, da li ću uspeti nekada sednem u to? A dobro, kako ti je palo na pamet da odeš u glumice? Pa zato što sam učiteljice, nastavnice posle i u srednjoj školi i u gimnaziji su nekako videle da u meni postoji taj neki crv. Čuči neki đavo, da. I stalno su mi davale neke zadatke koje trebalo. Bila je naravno i literarna sekcija i dramska sekcija u kojoj smo mi radili. Ja sam bila seoska učiteljica, Svetozar Ranković je bio iz mog kraja, tako da smo mi morali njegovu literaturu da obrađujemo. I mislim da je to tada već krenulo da se, pa sam ja recitovala i u prvom i u drugom i što se kaže na priredbama raznim, roditeljskim sastancima, igrala u folkloru, znači scena mi je već tu negde bila. Da samo nije bilo definisano šta će. Nije bilo da. Definisano, ali ja sam onda posle školovala glas i kažem išla u tu neku školicu i baleta. Ne znam da li je Tanja pominjana kod sestra Bise u Sokolanu. Nismo došli. Bila je Tanja gost, ali nismo da se Bisu spomenuli. Tako da smo mi mnogo toga imale kao ne znam, specijalno nešto čime smo se bavile. To je bilo stvarno uvek nešto posebno. A naravno da sam bila i to neko dete od gume, jer bili su sletovi, ti si pamtiš to. Bili su da, samo kao gledalac, ja nisam učestvovala. Ne, učestvovali smo, mi morali smo tamo. Da. Iako nisam učestvovala ovde u Beogradu, ali smo tamo morali da pravimo za praznik i ja sam bila, uvek izdvojena bila jedna, dve strunjače na kojoj sam ja, mimo celog sveta, solo, morala da pravim špage, obe noge za vrat, salto mortale, šta sve nisam. Sve mi to odgovaraš, samo neće ti mi odgovaraš na pitanje kako si se rešila da konkurišeš na veliku pozorišnu akademiju, kad kažem veliku, jer u to vreme... U Jugoslaviji koja je imala 22 miliona stanovnika, bile su samo dve akademije. Yes. Beogradska i Zagrebačka. Tako je. Ali šta, ja sam još u gimnaziji shvatila da i to što znam da zaigram i da zapevam i da, recitovala sam čak Goranovo proleće je postojalo, jel? Jeste, ona Jugoslavija. Tako je, manifestacija gde sam se takmičila. Znači, sve to već puno segmenata, ali gde bi ti to sve zajedno ujedinio, nego na sceni, ako ti nekad zatreba ovo, nekada ono. I ja sam vrlo racionalno to razmišljala. Međutim, moji roditelji nisu bili za to.
ja moram da kažem da su oni jako teško prihvatili. Međutim, ja sam krila od njih, ja sam iz trećeg puta primljena i to je onako nekako za mene bio veliki udarac. Ja sam to teško preživljavala. Prvi put sam kod profesora Bajčetića, ne, kod Ognjenke Milićević, pa onda kod Maričića, a Bačetić je bio sve vreme tu i nekako je navijao, bio i uz mene. Stalno mi je pomagao i tražio da nešto još uradim što je mislio da će iščačkati iz mene. Međutim, ja sam, možda neće verovati, nećeš ni ti, ali ni gledalci, ja sam jako bila stidljiva. Moj karakter i to što sam ja donela iz Aranđelovca je bilo potpuno onako jedna čaura, jedna zatvorena danica sa dugim kikama, razdeljak na sred ovako, došla zakopčana do ovde, klasični kostim i suknja. To je potpuno bilo nešto van, kako da kažem, i nekih normi ponašanja tog mladog sveta koji je tada došao na akademiju. Tada jeste, da živeo u Beogradu. U Beogradu živeo i kad sam ja došla. I jako mi je bilo žao što tada nisam uspela da izađem iz te svoje čaure i da pokažem zapravo sve to što sam ja ranije i u osnovnoj školi i u gimnaziji već pokazivala u tim nekim sekcijama. Jednostavno sam, prilično sam bila zatvorena samo zato što nisam imala nikoga da se obratim, da me uputi u neke stvari i tajne glume, da prosto vidi u meni da li ima i da li nema i da li ja treba zapravo da budem glumica. E, onda kad sam prvi put pala na tom prijemnom, naravno da sam morala svojim roditeljima da nosim neki indeks, da ne budem u Beogradu, a da ništa ne radim, da nakaldrmi, što bi rekli. Ja sam upisala prava. Ja sam studirala prava 2 godine. Paralelno dok nisam primljena na akademiju. Znači, i posle sam donosila roditeljima indeks pravnog fakulteta, jer njima nisam smela da kažem da sam primljena. Otišla sam u Šabac, kako si iznenadio, to nije znao. Otišla sam u Šabac, Petar Beljić je bio upravnik pozorišta u Šapcu, pozvan je da bude upravnik pozorišta i iz Krsmanovića, gde sam se ja tu i tamo nešto omuvala i tražila svoje mesto, jel? I tako da neke potvrde da li zapravo ja to što želim i imam, kako bi se reklo, potporu da mogu da sebi priznam da jesam za glumu i za scenu. I da nisam otišla u Šabac i srela doktora Branu Đorđevića, koji mi je posle bio profesor. Jeste, predavao je dikciju. I da on tada nije lektorisao predstave sve koje sam tamo radila i da nisam dobila nagradu na jednom festivalu koji i tada postoji i danas postoji, Joakim Vujić. Dobila sam kao mladi glumac koji čuva čistotu jezika, a tome je recimo baš najzaslužniji bio doktor Brana Đorđević. I kad je rekao: Danice, kupite moju knjigu koja će vam trebati kad vas primimo, sve je on to meni unapred, naučite Lauru Krležinu, prva tamo onaj monolog, i dođite i vidjet ćemo šta će biti. I stvarno je tako i bilo. Ja sam kupila knjigu, naučila Krležinu Lauru i iz trećeg puta primljena. Ali nisam čula. To je bilo jako interesantno. Znači, koliko sam bila pod stresom prve godine, druge godine. Ja sam čak te druge godine bila 13. na spisku, a 12 su primili. Znači, iznad mog imena. Prva ispod crte. To je neverovatno. I onda sam shvatila da je to broj 13, pa onda ono, ni u bioskopu na broj 13 stolicu ne smem sesti. Mislim, totalno sam bila sluđena i dobijem temperaturu na nervnoj bazi. Strašno. Ali si uspela, da napravim jednu malu pauzu. Pa i primio me Minja Dedić. To je jako bilo. Bila si na klasi Minja Dedić. Jeste, Minja Dedić. Naravno da su svi profesori bili, cela katedra i ovi koji nisu prethodnih godina. I bilo je to jedna mala, samo digresija, interesantno što sam ja posle bila rešena da me prime. I ja sam rekla: ne dolazi u obzir da me ne primite. I oni ono: kako vi to mislite? Ja kažem: a kako vi to mislite? Ja imam godine kao na bacanje, meni prolaze godine. Za mene su Julije i Ofelije već izbrisane i otpisane. I istina živa. Jeste, dobro si im skrenula pažnju, da im nisi pripretila, ko zna šta bi bilo. Ajde, napravimo jednu pauzu, da ti popiješ malo vode, ja malo vina. Da. Moje vaše gošće, poštovani gledalci, je moja drugarica Danica Maksimović, glumica.
Svi znaju da si ti glumica i sad sam ispričala kako si pripretila i profesorima da moraš biti glumica, ali u najavi ove emisije sam rekao da gledalcima hoću da predstavim jednu drugu Danicu Maksimović, zapravo ne drugu Danicu Maksimović, nego onu Danicu Maksimović koju najširi auditorijum ne poznaje tako dobro kao Danicu Maksimović glumicu. Popričat ćemo mi i o tvojim ulogama i o tvom radu u pozorištu. Ali ono što mene fascinira, a donekle si mi jednim delom i odgovorila pričajući priču o tvom detinjstvu, je ta tvoja crta humanosti koju ti dan danas nosiš u sebi. Ja prosto ne smem ni da krenem da nabrajam šta si ti sve uradila i šta danas radiš. Koliko vremena trošiš na to da pomažeš nekim ljudima. Da ne govorim o nekim dobrotvornim priredbama, predstavama koje si ti, kabarejima koje si ti igrala za raznorazne bolnice, vojne garnizone i šta ja znam. Danas strašno mnogo vremena trošiš, zapravo ne trošiš, koristiš da pomogneš ljudima koji boluju od teške bolesti. Da, ljudima sa invaliditetom. Pa ja nešto ne volim to mnogo da pričam, zato što prosto ljudi to drugačije. Kod nas još to nije, kako da kažem, zaživelo na način na koji bih ja želela da to bude. I nekako, i čak i kad sam odlazila u te ustanove, kao što je i Rudo, i Sokobanjska, i Dečije selo, i čak sam, mislim, to je malo rizično, znate, puno je odgovornosti da se takmičiš u jednom milioneru i koliko ćeš para da zaradiš, to sad ne zarađuješ za sebe, da nego trebaš... Tako ustanovu. Je, i onda što više onako, da. Pa od te prevelike želje da zaradiš što više možete i obrukati za neke najobičnije pitanja. Nećeš se obrukati, nego je želja da što više zaradiš. Ali odeš kod te dece i to je najlepše. I onda sam bila i u Veterniku i sada na Bežanijskoj kosi mi imamo naše kolegu koji je tamo sada i sreća je, recimo, raduje me to što sada u beogradskim pozorištima i jugoslovensko-dramsko i pozorište na Terazijama imaju sada priliku da ovi ljudi, naravno, da im obezbede uslove da pogledaju neku predstavu. Tako je, to je mnogo. Zajedno radiš sa tvojom drugaricom i zemljakinjom Tanjom Bošković i našim kolegom i drugarom Radetom Marjanovićem. To smo mi inicijatori sa gospođom Vjerovićem. Tako je, to je mnogo. To zajedno radiš sa tvojom drugaricom i zemljakinjom Tanjom Bošković i našim kolegom i drugarom Radetom Marjanovićem. To smo mi inicijatori sa gospođom Vjerom Vujošević, koja je prosto imala inicijativu da se napravi taj fond, ali mi smo išli tamo i bez toga. Hoću da kažem da ja sam sad bila, recimo, i na sajmu brendova, pa sam animirala ljude da bi nešto od toga uspela da pomognem i tom domu, jer ja kad sam čula da, recimo, oni nemaju, a kada se istroši baterija za ta kolica, da je ona 17.000 dinara, ja sam potpuno bila u šoku. Oni dobijaju neki minimum, ne znam, minimuma i da nemaju za to je osnovno. Oni ne može se napričati koliko tim ljudima fali nekih elementarnih sredstava za život i koliko za društvo, lekove, za sve. Ne znam da li ne vodi računa, jer nema uslova. Ja mislim da ne vodi računa. Ne. Ali mogu bi se naći neki modalitet da se od nečega postotak jedan ide u fond. Recimo Dragiša Vujošević, koji smo sada mislim već registrovali, koji postoji. I evo, i tebe smo zamolili, hvala ti što si se odazvao. Znači, što više pričamo o tome, ljudi će to ozbiljnije shvatati. Ali mora na nivou države da se tu nešto poradi. Tačno, i upravo je ta ideja da uključimo što više naših kolega. Elem, zašto kriti, ne bili izvršili pritisak na neke ljude koji odlučuju o našim životima, svojom nekom popularnošću ili ne znam čime naterali da baci pogled malo i na te ljude i da svi zajedno pomognemo njima. To se može. Sigurna sam da se može. Jeste. Ali žurim zato što ima mnogo stvari o kojima želim da popričam sa tobom. A tvoja emisija je jako kratka. Jeste. Za neke ljude je jako kratka. Ali ima toliko stvari o koje bih ja voleo da pomenem kada si ti u pitanju. Jedan deo svoga života si potrošila, da tako kažem, ali bukvalno potrošila, pravi je izraz, pokušavajući možda u najtežim vremenima
da se baviš udruženjem dramskih umetnika Srbije. Savez dramskih umetnika. Savez dramskih, eto, ja sam, da, ja još, ja, pri, ja sam išao kad je bilo udruženje. Da, da. I tu si, ovaj, i tu si nogom otvarala razna vrata, cičala, vriskala i bukvalno 4 godine prestala da se baviš osnovnim zanimanjem, to je s glumom. Pa jeste, distancirala sam se, stvarno je tako bilo. Ali zar ne bi, Goran, i ti, evo, ovako sada da okrenem kao stvari, ako te kolege izaberu, ako kao što mi Tika rekao, ti si fajter, evo, Dana je fajter, ona to hoće, ona to može, ona zna kako će, ona ima energije. I to je nekako za mene bila i obaveza i odgovornost i želja da pokažeš onda da ti stvarno to možeš ako ti kolege ukazuju takvu čast. Za mene je to bila čast. I onda sam se tako i ponašala. I mislim da je to misionarski posao. I jako mi je sada tužno što se sada to, kako da kažem, traži nadoknada za to od Raše Plaovića, koji je na prvoj osnivačkoj skupštini bio prvi predsednik u Narodnom pozorištu. Od tada niko nije plaćan do sada. I meni je žao što su oni uopšte u našem statutu i izglasali na poslednjoj skupštini da se plaća to mesto. To nije dobro. Ali možda i zbog toga što opet ti kao predsednik nemaš nikakve ingerencije da ako nešto ne funkcioniše da ti možeš to da sankcionišeš. Znači, ti si glavom kroz zid, nogom u vrata kod predsednika, kod premijera, kod koga god, da pomogneš svojim kolegama. Da li je to? Da li su to lekovi koji su na ivici egzistencije? Da se mi razumemo, naše plate su užasno male. A da ne govorimo o penzionerima koji je u to vreme kad sam ja bilo 480, ja to znam, brojke. I njima smo pokušavali da ulepšamo život time što smo pravili korisnice, što smo animirali naše kolege da naravno besplatno pravimo priredbe za njih, pa onda ljude da animiramo i velike firme i razne ambasade i ljude koji će platiti mnogo veću cenu karte za tako nešto, jel? Da bismo skupili neke parice da njima jednom u godini dana bar damo u koverti nešto malo para, da im opet prikladno to organizujemo, da se lepo provedu, da se lepo druže, i to iz cele zemlje. I da platim troškove putne. Znači, oni su potpuno, kako da kažem, mislim da su bili srećni što se iko njih setio. To je jako bitno da kad odeš u penziju, ja sam o tome razmišljala i uvek sam govorila, pa valjda će se neko naći od ovih mlađih koji dolaze, da ono što sam ja radila, da ću doživjeti možda i od nekog od tih mlađih, da ostavim u amanet nešto, da se seti kako je to bilo i da ću doživjeti da me pozovu. Kad odeš u penziju, da onda tebi neko... Da! Znaš šta? Zato što su se mnogi iznenadili. Da se njih iko setio, o tome pričam. I bolesni su, i niko ih, kako da kažem, ne tretira više da su ikada postojali veliki glumci, ja neću sada da nabrajam, da, naravno, koji su imali po 10-15 hiljada, pa to je smešno. To je na stvarno... Jeste, to je stvarno onako... I ljudi prosto ne veruju koliko neka velika imena našeg glumišta... Najšira javnost misli da oni žive u zobilju, a oni ljudi bukvalno jedva sastavljaju kraj s krajem i mogu da plaćaju ove režijske troškove koje sve nas... Ali, ne znam... Ali ima lepi stvari. Hoću da kažem samo to. To su knjige, to su monografije za najveću nagradu i najprestižniju nagradu. To je taj Dobričin prsten. I to je mnogo lepo. To je baš onako da se ponosi svako ko je dobitnik te nagrade. Jer ipak je Savez dramskih umetnika izdržao da opstane ta nagrada. Jer je sve, cijela organizacija, onda ta monografija koja se štampa i treba se platiti štamparija i treba se, naravno, autori i, naravno, skupiti sve materijale. I sam znaš da mi to sad ne vodim računa, ne skupljamo mi sve te naše intervjuisečke slike, šta smo sve igrali, nemamo mi vremena za to. Neki da, neki ne. Neko se time ne bavi. Da. Jel' tako? Ali dobro, to smo pomenuli i to se i ne može ispričati pored najbolje volje koliko energije i koliko snage treba. Zato hoću da popričam o ovoj stvari. Naime, zašto se ti sa mnom kucaš vodom? Ja znam, ali bi strašno voleo, i to je onaj epitet koji sam ti dao na početku emisije, da si jedna od najhrabrijih
mojih koleginica. Oh, hvala. Zato što si imala dovoljno snage da pogledaš i životu istini u oči. I obično to ljudi, pogotovo kad su ljudi koji nešto znače, koji su javne ličnosti, ja tako kaže, onda obično to kriju ko zmija noge. A ti prvo što si uradila, gledao sam neke emisije u kojima si o tome pričala, i to je za mene neverovatna hrabrost. Ja ne znam da li bih ja imao snage da popričam javno o svojim porocima koje svako od nas ima, ali obzirom da glumce, mada to nije tačno. Nije tačno, mislim, da, to sam htjela da kažem. Svi popiju cirkel, niko ne priča o pijenim mesarima i taksistima, svi pričaju pa o glumcima. Pa nisu toliko istureni u javnosti. Svi pričaju o glumcima, naime, Bog istina, naš posao je takav da se mnogo vremena i na filmu i u pozorištu provede u čekanju. Nekad se to, ceo dan ti prođe, dva dana, dani ti prođu, yes, da sediš u nekom malom prostoru koji mi nazivamo klub, i čekajući kad će, pa onda kaže, ajde dođite sutra, i onda šta ću, pa neću, pa ajde jednu, ajde drugu. I tako je moja drugarica Danica Maksimović procenila da je ona počela da upotrebljava mnogo više goriva nego što je to vaspitano i dozvoljeno. Za jednu damu. Za jednu damu. Da. I samo inicijativno je rešila da je tome kraj. Ti si otišla na lečenje. Ja sam sama otišla. Sama? Sama, da. I doktorka nije verovala. I pita je, vi došli sa nekim? Ja kažem, ne, a zašto? Pa nije mogla da veruje. Kaže, to 27 godina radim ovaj posao. Kao poznata i priznata glumica se pojavlja i kaže, dobar dan. Dobar dan, ja sam došla da mi pomognete, pošto sam pokušavala ja sama, ali nisam uspevala jer se vraćam u sredinu, naravno, u kojoj se konzumira na veliko. I samo sam tražila da, ja nisam želela da budem u ustanovi, da budem kolektivni taj tretman. Jednostavno sam tražila da 24 sata ona meni bude na raspolaganju. Pa ako imam krize, ako je teško, šta da radim dalje? I stvarno smo se dogovorili i to je tako bilo. Ali ja sam tada najviše radila u životu. Ja sam spremila svoj kabare 4,5 meseca. Tada to mi je bilo najteže. Tada su mi se noge oduzimale. Tako se kod mene manifestovale krize. Znači, to nije uvek isto. Kod svakoga je drugačije. I mislim da sam uspela da, baš zato što sam tako javno istupila i govorila, da čak i kod sebe pobedim to, jer je to užasno bitno, da kad sam sa sobom raščistiš, da je to tebi sada jednostavno nepotrebno, ili je to višak, ili ne možeš da se izboriš sa tim. Ja volim ljude koji znaju da popiju u granicama dozvoljenog. Kad sam razgovarala baš sa tom doktorkom, pitala sam je, doktorka, vi pijete? Ona kaže, da. Pa kako, kažem, pijete, mislim, da li nekad, kaže, pijem samo... Nekad i pretjerano. Da, kaže, ono što je društveno dozvoljeno. A šta je to društveno dozvoljeno? To je kada su neka slavlja, kada je rođendan, kada je, ne znam, venčanje. Ovako kaže, kod nas je svaki dan slavlja. Kako sad to? Kako to sad uskladiti? Kako to danas da ti više ni pri nazdravljanju, ja te nisam vidio, bili smo u nekim situacijama gdje su neki, ne znam, od oficira velikih generala, pa ajde živjeli, gdje nećeš čak ni da lizneš kap alkohola. Ni slučajno, ne. To je kod mene čak do perverzije. Ni alkoholno sirće u salati. Zašto sam načeo ovu temu? Ne toliko, spomenuo sam je zato što znam da ti... To sad već 15 godina to ima. Da to ne kriješ ni onda dok je to bilo aktuelno. Da bi nekim klincima, kojih uvek, hvala Bogu, ima novih i koji, ne znam, kreću, ajde malo da se okuražim, da steknem hrabrosti, da upravo zbog njih kažemo koliko je ta linija nekad vrlo blizu, koliko čovjek može vrlo lako da sklizne u jedan porok koji je možda na nivou narkomanije ili šta ja znam. Pa bolest zavisnosti nema tu, to je to. To se tako tretira, tu nema Boga. Ali htjela sam ovo da kažem. Nisam ja, meni su ljudi rekli, ma da, gde si ti, ti si za nas malo dete. Mnogi, naše kolege, ma što, o čemu ti pričaš? Mi tebe nikad nismo videli. Ja sam uvijek bila vesela, ja sam volela muziku. Ja nikad ne znam da li si ti... Splavove. Kad si ti pod alkoholom, jel ti trezna, ti si sad... Meni je Muci, pokojni naš, divni Muci, govorio, ma šta to tebi treba? To tebi samo dolivanje ulja na vatru. Ti si i bez toga potpuno lucidna. Ti si luda i bez alkohola. Da, i šta će to tebi? Pa ja sam tako, slučajno, ja sam sportski tip uvek bila i to je jednostavno moj organizam odbacivao, to je meni bilo previše. Znači, sam se
borio protiv. I znači ja sam htjela da se družim, prosto uz to sam mislila, imala sam ja par puta neke tako malo neprijatne situacije gdje su mi davali do znanja ako ne popijem da nisam s njima u društvu. To njoj servirajte tamo, to je recimo čaj ili soki. Da, ovdje ako hoće da sedne, hoće da mora sedi, da ovdje mora da popije. Dobro, to su one kucko-kafanske. Naravno, naravno. Ali šta sam u početku, je to bilo mnogo smešno. To je bilo recimo ne znam, neki vermut, neki liker koji još gore od bilo koga pića. Da, evo voda je sad najbolja. Da. I onda sam posle pila Top Gun. Znači, šta ja sam ti je pila, Top Gun? Top Gun je izmišljeno piće. Bila je voda sa kolotovima limuna koji su ostali od onog perioda kad sam pila votku sa limunom i ledom. Znači, ostavila sam jako samo dobro limun. Ovo je postala edukativna emisija, naučit ću nešto od tebe. Ja sam mislila da sve znamo pićima. Ajde, živjeli. I ovo je, znači, kucaš se sa čovekom, a tačno, ne sa pićem. Tačno, a ne sa pićem. To sam htio da kažem, pa sam zaboravio. E, sad smo došli, prosto i da hoću, ne mogu da nabrojim sve tvoje i filmske i televizijske uloge i pozorišne uloge. Ja se sećam jedne koja je meni jako draga, a to je Lukrecija ili Tiždero. Mm. To mi je onako, ali ne vredi da ih ređemo, jer ni ti ni ja uz velike napore nećemo stići. Šta a hoće? Nećemo ni da podvačimo crtu. Nećemo, ne, pa tamo poslije. šta je, igrom slučaja, najviše se pričalo o, ja mogu da kažem, tvom pozorištu na Terazijama. Čak i ljudi koji nisu iz tog pozorišta, svi smo došli do zaključka da je raditi u pozorištu koje se bavi mjuziklom, kao što se bavi teatar, te da je to možda jedan od najtežih vidova glumačkog zanata i posla, jer je nevjerojatno mnogo energije potrebno. Ti si pripadala toj takozvanoj četvoročlanoj bandi. Jeste. Rade Ćera, Tanja Bošković, ti i Milenko Pavlov. Jeste. Ste i dugo vremena nosili bukvalno repertoar tog pozorišta. Pa, boga mi, 10-15 godina, ja i 20 skoro. Rade je ostao onako sada najduže u smislu u kontinuitetu, ali ja sam se vraćala, nikad nisam ni odlazila zapravo. Da. I evo sada je lepo što su nas pozvali na otvaranje. I to je nekako, to je jako lepo što su se setili. Jeste. Da neki ljude koji su ipak ostavili traga u tom pozorištu. Ma, mlado smo ostavili. Pozovu. Jer to je dokaz da pripadaš nečemu i da se ljudi sećaju. Pa divno je. Ja sam isto bila vrlo uzbuđena i Tanja i nekako i Suzera Dosnice i sve se pomešalo. Vratio ti se film, gde si, u kojim uslovima radio i kako je to bilo. Kada se pojavila ta nesrećna voda i koliko je godina proteklo i koliko struktura gradskih koje su pokušavale da to pozorište vrate i da ga, što se kaže, završe, ali evo, hvala Bogu da je tako. Jeste, ja sam bio na toj rade, toj jubileju 30 godina rada, prvi put sam ušao i stvarno video da to onako prijati i osjećam se ponosnim da Beograd ima takvo pozorište. Pa, tvrde da je najopremljenije i najsavremenije u ovom delu Evrope. Da. Ali pored tog rada u teatru, te zajedno, ja sam zadnji put recimo tu igrao sa pokojnim Draganom Lakovićem i ti si igrao Čovek od Lamanče. Jeste, i to su tad bili neuslovi, to je bioskop Beograd i to je bilo onako strašno da se naježiš. Ali je bila predivna predstava. Jeste, zato što to pozorište uvek ima i publiku, jednu posebnu vrstu energije koje ne verujem da trenutno ima jedan teatar u Srbiji kao što ima pozorište. Pa jako je teško pomiriti 4 ansambla. Jeste. I imati svako veče, mislim, može da se poredi naravno sa Narodnim pozorištem, ali ovo je pozorište u malom, u smislu tog nekog velikog gabarita. Da. Ali svejedno, ovo pozorište maltene svako veče igra i ti ljudi koji su na sceni, koje balet, hor, orkestar, glumci, čine jednu celinu i svako veče imaju predstavu. To nije lako izdržati. Zato mora da se strašno puno radi, da se vežba, da se edukuje, da se konačno vidi da je prosto taj neki psihofizički korpus pravi i da se to dostigne. Ako toga nema, ne može da se izdrži. Pored toga i pored, eto, rekao sam, mora televizijskih uloga u dramama, u serijama, ti si smogla snage i napravila si nekih godina među prvima. Kad ja kažem među prvima, mislim o ovoj generaciji posleratnoj i to što su ljudi radili može se na prste izbrojati, taj neki kabare.
za koje treba mnogo snage i veštine i opet hrabrosti da glumac sam ili sa kolegom ili sa dvoje kolega izađe iz sat vremena nekim tekstovima i koristeći sve veštine koje podrazume ovaj zanat, drži publici pažnju. Jel igraš danas taj tvoj kraj? Ne više. To su bile, sada je to recimo nešto može od toga da korespondira s ovim vremenom, ali to tada su bile jezde i da fine, one velike inflacije. Mislim, brak mešoviti koji je bio, on je bio Hrvat, ja sam bila Srpkinja, pa smo se delili toalet papirima, mislim, rolnama toalet papira. Mislim, to je tako bilo, kako da kažem, vrlo ironično, ali i bolno. I naravno i 6 balerina i 10 songova sa sve igranjem i pevanjem, što bi rekli i pucanjem. Tako da nije bilo lako, ali meni je tada odgovaralo i ja sam prosto morala da nađem formu koja će me angažovati potpuno. A kabare je, ja mislim, najteža forma koja jednostavno u našem poslu, onaj ko to nije radio, on ne zna. I ja, Gorane, ne znam koliko ti znaš, ja ne znam da se neko odvažio od naših koleginica. Kolege da, ali koleginice niko. Ne, niko. Postali su neki ljudi koji su, ne znam, govorili stihove, pevali šansone, ali to nije klasičan kabare. Ne, klasičan kabare je sa frakom, cilindrom, sa muzikom živom, živo pevanje. Kontakt je tu, tu ti je publika. Ovako pijuckaju, mogu da ti dobace, mogu da te dekoncentrišu, moraš da budeš spreman da odgovoriš. Jako je... Ja prosto, obično, tako neki kad dođu kolege, a mnogo je kolega bilo, Bogu hvala i mnogo ćeš doći, zamolim da nešto urade. E sad, znajući tebe, kakva si, ja moram da vodim računa, šta te zamolim da uradiš, jer ako te pustim, skočit ćeš, polomit ćeš sve kamere, sve reflektore i emisija će da ode u propast. Zato te molim da na kraju ovog bloka, ajde da vidimo, da kažeš neke stihove recimo. Eto, to bi bilo dobro i tu ćeš biti mirna. Ne, šalim se. Ajde, stvarno te zamolim da meni i našim gledalcima kažeš neke stihove. To mogla bi da bude svečarska pesma, pošto smo tako nekako uzvišeno pričali sada o lepim stvarima. Nismo uzvišeno, ali se slažem da bude svečarska. Jesmo pričali. Jel da, dobro kad ti kažeš... Zato što sve ove teme o kojima smo pričali, ako se banalizuju, onda nisu dobre. I nije dobro da gledamo na njih tako. A ova je onako... Prilično sam zadovoljna. Kako si ovaj... E onda ajde, zadovolji me, slušam te pažljivo, izvoli. Rastko Petrović. U ustima još gadno od velikih imena. I prošlost miriše na hartiju i neoprano rublje. Evo, ja žvaćem vrući hleb u društvu smelih stvorenja. O taj vrući kotur kako me odlači sve dublje u tajanstveni život tela. Evo sva tela smeđa, debela i bela. Evo njina druga i sva redom do milijarditih stanja. Skoro me straši silna mudrost ove ruke. Moj mozak je nemoćan da bude gospodar svih njenih pokreta. Te ruke savijene zastave. Noge stovarišta drumova. Jednom višom voljom ja stavljam ova slova. Noć novoga zaveta. Zato te ja obznanjujem toliko i za svedočanstvo sveta. Eto. Živela ti mene. Živela. Poštovani gledalci, moje i vaše večerašnje gošće je moja drugarica, glumica Danica Maksimović, koja me u ovim pauzama zasmejava i ne da mi je da budem ozbiljen. Ali nije obavezno uvek biti ozbiljen. Najmanje smo pričali, ali o tome nema šta da si priča. To što si uradila, to publika zna. Međutim, i pored ovih tvojih, ne znam, raznoraznih akcija, hrabrih i humanih, ti važiš za stvorenje koje nema ovo, kako se to kaže, što ti kažeš, dlake na jeziku. I ceo život i kao predsjednica Udruženja dramskih umetnika Srbije i kao Danica Maksimović privatno
si uvek ispravljala krivu Drinu i borila se s vetrenjačama, tako da je jedan od tih rezultata i to da si tvoj teatar te napustila u vreme kada si nosila repertoar. Baš tako. Zato treba velika hrabrost danas izaći iz angažmana kada se svi bore za... Mnogo je teško ući sad u bilo koje pozorište. A ti onda, ispravljajući da ne kažem šta, daš otkaz ili se ne slažeš sa ne znam kim? Pa politika. Politika ušla u sve pore i meni je bilo prosto... Ja nisam mogla... Jednostavno sam takav čovek da ne mogu sebe da izneverim. To je meni bilo najbitnije, da sebe ne izneverim. Jer ono što se pričalo i kako sam ja imala stav prema svemu tome i tom nesrećnom Hamletu, ja sam morala da zauzmem onda prema tome jedno određeno mišljenje i čak, eto, dala sam otkaz 3 dana pred premijeru, da ne kažu da sam sačekala da vidim kako će to proći. Ja sam znala već unapred da tu... Rezultate. Da, znala sam tačno šta će da se desi i bila sam u pravu. Bila sam u pravu jer smo izviždani, jer je bilo strašno fijasko, neviđen. Jedan put izvedena ta predstava. Jedan put, jedan i po put. I nikad više. Ali šta je meni dano interesantno? Što privatno što ti kažeš, morala si neke stvari da uradiš zbog sebe. Dok si se bavila predsednikovanjem, odnosno glumcima na teritoriji Srbije, ti si išla kod nekih ljudi kod kojih privatno nikad ne bih otišla da moliš za sebe, ali si zbog udruženja i zbog problema koje su neki ljudi imali kucala na sva vrata i sarađivala i sa crnim đavolom, što kaže naš narod, da bi došla do rezultata. Kako to čovjek privatno ima neke principe preko kojih neće da pređe, a kada je u pitanju nešto, neki viši cilj, on zaboravlja na to i... Pa zato što onda stvarno sam čovek mora da nekako da sebi za pravo da ako ne odeš, ako ne pokušaš, onda nećeš znati ni da li ćeš dobiti i da ćeš uspeti. I meni stvarno nije trebalo ništa lično. I pošto sam shvatila da naše kolege imaju problema i da ti problemi neće se rešavati sami od sebe, a onda opet na nivou ministarstava, to je i republičko i gradski, svi su nekako, kako da vam kažem, ono ko kad majka, dok dete ne zaplače, ona ne zna da je gladno. Eto, to je bilo i sa mnom. Ja dok nisam otišla tamo da zakucam, da tražim, da ih zovem na te naše manifestacije, da oni vide zapravo da to nije ništa lažno, ništa, kako da kažem, nešto što nije vredno pažnje. E sad, kad ukažete na takve probleme i kad oni vide tačno, ja se sećam da je tu bio i pokojni premijer Đinđić sa svojom suprugom, gde sam ja njemu tražila 1000 maraka u to vreme. Kaže on, pa dobro, daće vam, jedan dečko će sutra da vam donese, kaže, u koverti ja ne nosim sa sobom tolike pare, recite koja adresa. Potpuno sam šoknula sve oko sebe, jer sam ja to direktno tako tražila. I videla sam da je čovek od reči. Sutra dan je došao momak na adresu i doneo. Da, a to je bilo za naše penzionere i fond solidarnosti u kome smo morali uvek da imamo za, ne daj Bože, za operacije, za lekove, za svašta. Ja se nadam da, duboko se nadam, da Danica Maksimović, mada čitam tu i tamo da igraš, zadnja vest koju sam čuo da si bila na premijeri, jer tvoj sin je režirao neku predstavu i onda su rekli ponosna mama, neka fotografija. I ja se nadam da ti, pored tih svih tvojih akcija koje dan danas preduzimaš, da još nisi rekla zadnju reč što se tiče tvog osnovnog zanimanja, što se tiče glumačkog poziva. Imaš li nekih planova koji su blizu realizacije? Da, jedan od najlepših, pa rekla bih u pozivih, možda od Sterine nagrade, od Lukrecije koje smo pomenuli, do nedavno nije mi se tako nešto lepo desilo, kao što je film Charleston za Ognjenku sa mladim Urošem Stojanovićem. On je takođe sin naše kolege Feđe Stojanović. Ja sam bila presreća što me pozvao da igram u tom filmu. Jedva čekamo svi koji smo učestvovali. To je čudesno kako je on zamislio taj film, kako se film radio. I ti kao kolega možeš da zamisliš da smo imali probe, kao da se radi predstava. Znali smo unapred kad dođemo na set šta radimo, kako radimo, odnose,
Mislim, neverovatno kako je ovaj pripreman film. I sigurna sam da će taj film da bude vredan pažnje. A opet i radila sam jednu predstavu koja je baš u garaži... Kod Braci Petković, u modernoj garaži. Tako, i u modernoj garaži odigrana. I posle sad se igra u produkciji Favija. Međutim, meni to ne smeta što ja tako ad hoc pravim manje forme, zato što je to mobilnije i prosto odlazimo svuda po Srbiji. Da. Igramo, išli smo i u inostranstvo. I to je predstava koja se zove Plava ruža, ali je bitno da kažem da je mladi Mirko Cvetanović, koji je bio na klasi kod Siniše Kovačevića, napisao tu melodramu i koja se nama dopala, i Marko Nikolić i ja sa mladom isto Ivom Štrljić i Čučilovićem igramo nas četvoro i dobijali smo već nagrade i na Ex Jugoslavija festival je bio u Doboju, dobili smo Marko i ja nagrade i predstavu u celini. Tako da, eto, igram tu predstavu i jako volim da igram tu predstavu. Naravno, pomenuli smo i ovo Svetlosti i pozornice, sad idemo u Jagodinu, evo sutra idemo u Jagodinu. I ta nekako predstava je zaživela jer narod voli da se veseli. Narod voli da vidi glumca koji peva i igra i ne znam, nekako kao da letimo na toj sceni. To je jako bitno da nam veruju. A mi, evo, i dan danas to možemo. Znači, ne posustajemo, što je užasno bitno. A to što si mi rekao, da igram predstavu u Bitefu i tu može narod da me vidi, u smislu publika koja voli tu vrstu eksperimenta, ali je jako interesantna predstava. Krzysztof Bizio Poljak napisao je jedan interesantan tekst koji se zove Porazgovarajmo o životu i smrti. E, tu je glavni lik, recimo, telefonska slušalica. Kako mi sve preko telefona kažemo i što nam je na srcu i što nam je teško i kad nam je lepo, a jedni druge u kući apsolutno ne primećujemo i ne komuniciramo. To je jako interesantna predstava i uopšte nikog ne ostavlja ravnodušnim, što mi je jako drago. Poštovani gledalci, ako je ovaj razgovor doprineo tome, kao što sam ja imao nameru, da kompletirate vaše mišljenje o glumici koju jako dobro poznajete, i siguran sam da saznate neke stvari koje ona do sada nije govorila, bar ne ovako iskreno, ali takva je Danica Maksimović, onda je ova emisija imala smisla. Dano, veliko ti hvala, stvarno od srca ti hvala što si napokon došla, zovem te već 3 mjeseca. Jeste, od ove godine. Ne mogu da te navatam, što si najzad našla vremena da dođeš sa mnom na čašicu razgovora. I da bi ovu emisiju završili na jedan optimistički način, a pritom i da bi pokazali kako moja drugarica ume svašta, za sljedeću emisiju si dužna... Ja sad ću se postidati. Koreografiju jednu da uradiš. Koreografiju. Ajde da završimo ovu emisiju da nam otpevaš nešto, ali važi. Nešto ekskluzivno za tebe sam pripremila. Nisam davno to pevala. Baš ti hvala. Ajde, živeli još jedan put. Hvala ti što si došla. I moram da ti pohvalim emisiju i ove aranžmane, znam odakle su i prelepi. To sve ja sam pravim. Obožavam cveće i uvek primećujem kad je nešto egzotično i lepo i posebno. Poštovani gledalci, bila je emisija Veče vino i pijanino. Laku noć, prijatno. Laku noć. Dajte mi kočiju sa 8 konja, al neka budu svi beli ko sneg. Izvesti dragu večeras želim uz bijeli osmoropreg. Dajte mi kočiju sa 8 konja, srebrni mjesec i stakleni breg. Neka kroz čarobni kraj projuri uz bijeli osmoropreg. Hej, dečačke su meni uvek drage priče, svaki neostvaren san meni je drag, jer dolinu sreće negde moram naći, jurio makar vetrovim letom, pesmu i ljubav traže svetom, bezbrižno čekaj, jer ja ću doći, ostvari davni naš detinji san, kočiju doves sa 8 konja, i ko u priči u starom dvorcu sa tobom dočekati dan.